Dobrodošli u učenje doktora Grigorija Grabovoja. Naša današnja tema je prodaja nekretnina i sva pitanja vezana za poslove vašeg doma. Dakle, dobit ćete ovdje jedan brojčani niz, moje lično iskustvo u prodaji nekretnina, kako to da ubrzate, kako da pospešite i da dobijete onu cifru koju vi želite za prodaju vašeg doma, naravno da biste taj novac verovatno kasnije uložili u kupovinu drugog boljeg stana ili kuće. Najpre da vam kažem, za ovu obuku KOR možete se prijaviti do nedelje, znači do 11. decembra. KOR je obuka kako do rezultata 100%. Ovde sad imate jednu dopunu za one kojima je to bitno. Znači, osnovna obuka je tri najnovija seminara i 7 dana prakse. Praksa ide uživo, online, uz 4 pribora PRK, jedan u doktora Grabovoja i to svi najviše vole. Početnici dobijaju još 3 seminara na poklon i uplate se primaju do 11.12.2022. Možete se prijaviti na obuku na +381 6072529 2929 ili pišite na uspeh100%@gmail.com. Šta je ovdje dopunsko sada? Za one koji nisu stigli da se prijave u onoj prvoj grupi. Ona prva grupa je popunjena i tu više ne možemo nikoga da primimo, ali pošto su mnogi pitali šta bi eto, oni to mogli još da dobiju, a da im koristi, jer sada zaista treba davati što više znanja svima da bi svi iskoristili ono što im treba u ovom momentu za rešenje nekih njihovih ciljeva ili zadataka. Dakle, vi ćete dobiti dopunsku obuku kako se osloboditi blokada, trauma, strahova, tuge i bolesti. Ovdje imate nekoliko seminara u ovome. Ja sam ih snimila, znači vrlo lako se možete osloboditi svega toga što vas negde u životu koči. Kada dobijete znanja, onda je potrebno to da praksate, ali u samom prenosu znanja vama se već strukturira svest i blokade otpadaju. Traume, strahovi, tuge, bolesti, to već otpada. Zato što se vrši tokom seminara strukturiranje vaše svesti i sve ono što je nepotrebno, to odlazi. Ono na čemu je potrebno da vi sami odradite, naravno to ćete odraditi, nije to teško, ako znate da možete da se izvučete iz svega onoga što vas, evo, možda ovog trenutka blokira, ne znate kako iz toga da izađete, dakle dobit ćete ta znanja, kompletna znanja i imat ćete PDF materijale, znači sa svim tehnologijama, brojčanim nizovima i to će trajno ostati u vašem vlasništvu. Možete to koristiti, možete deliti svojima najbližima, samo je bitno da svi izađu iz tog polja blokada, trauma, strahova, tuga, bolesti i negative. Dakle, kako do rezultata 100%, ova obuka je vrednosti 5030 eura, a vi to dobijate za 230 eura. Samo jedan sat prakse na priborima PRK1 vam je 100 eura. 4 pribora, to je 400 eura po satu. I to vi ne možete ni da nađete da idete kod nekoga i da imate 4 pribora. Prosto ne postoji. Znači, ne kupuju ljudi 4 pribora za svoju kuću. Možda će nekad kupovati za svoje neke centre, ali još uvek to nije u ponudi. Ja se iskreno nadam da će to jednog dana biti. Šta je još važno? Recimo za ovu ponudu 7 dana prakse na priborima PRK1U, ukratko ću objasniti za one koji ne znaju. Dakle, mi najpre upravljamo, zašto je ovo važno? Mi najpre upravljamo na 4 aparata doktora Grabovoja koji daju multipliciran efekat. Znači, to su aparati za koncentraciju, za postizanje ciljeva, podmlađivanja. Podmlađivanje podrazumeva i regeneraciju i dostizanje idealnog zdravlja i rešavanje svih drugih zadataka koje vi imate, kao i razvoj jasnoviđenja i jasno znanje. Dakle, kada se radi na 4 aparata, oni zaista daju multipliciran efekat, a ja radim sa grupama uživo, online i tada radim na aparatima i obuhvatam bukvalno svakog pojedinca. I ono što vidim jasnoviđenjem, to odmah ispravljam u normu. Dakle, radimo uživo online u realnom vremenu.
kada upravljanje cele grupe daje veliko ubrzanje, a kod mnogih i trenutno isceljenje i rešavanje problema. I vi ovo možete dobiti potpuno besplatno, samo ovde na ovom seminaru. I to dobijate uz upravljanje vrhunskog mentora koji jasno vidi vaš problem i ispravlja ga u normu. Nećete recimo vi preko aparata dobiti iste rezultate kada neko ko je kupio tek aparat i počinje da radi sa aparatom i neko ko zna celo učenje grobovoja, ima puno aparata i radi sa njima niz godina, to nisu ista upravljanja, zato što upravljanje na priboru zavisi isključivo od vaše svesti, od nivoa vaše svesti. Pošto ja upravljam za celu grupu, znači, a i cela grupa upravlja sa mnom, onda je to ogroman multiplicirani efekat i zaista ove prakse svi najviše vole. Zato što se tu vidi efekat rada, vidi se efekat grupe, oseti se. Jel vidite, opet ćemo se setiti Cilkovskog. On kaže, naučnika, on je rekao, kada dvoje upravlja na istom cilju, osnažuje jedne druge 7 puta. Kada upravlja troje, to je 7 na kvadrat, 49 puta osnažuje jedne druge. Kad samo 11 nas upravlja, mi osnažujemo jedne druge 282 miliona puta. A zamislite tek šta radi, recimo, 50, 100 upravljača koji su tog trena online-u. Pa to su milijarde puta bukvalno prisutne u ubrzanju radi ostvarenja naših ciljeva. Dakle, iskoristite, ovo je ono što je jako važno i ovo sam htela da pojasnim za one koji su prvi put sa nama, da znaju šta se dobija sa ovim priborima. Ovo dopunsko što važi samo za ovu grupu sada, koji će biti novo upisani od 6. do 11. decembra. Ovu ćete obuku dobiti na poklon. Niste u obavezi da držite na svojim leđima ni traume, ni stresove vašeg roda, ni negativu, ni bolesti, ni genetske bolesti. Potrebno je toga da se oslobodite, a možete se osloboditi ako znate kako. Znači, čim se oslobodite tog balasta, vi napredujete i vidite realne rezultate u vašem životu. Postajete radosni i zahvalni za svoje postojanje, jer znate sve da ispravite i da usmerite ka pozitivnim rešenjima. Dakle, ova obuka će biti dodatna, ona je dodatni poklon i važi samo za novoupisane od 6. do 11. decembra 2022. Znači, posle 11. decembra se više uplate ne primaju, jer 11. decembra kreću uživo seminari. Vrednost ove obuke je 5030 eura, a vi plaćate skoro 22 puta manje, to jest 230 eura. Prijavite se danas, pozovite radi dogovora na +381 607 252 929 ili pišite na uspeh100%@gmail.com. Prodaja nekretnina, znači sva pitanja vezana za poslove vašeg doma. Znači, to važi i za sva pitanja oko vašeg stana ili oko vaše kuće. Ovaj brojčani niz koji vidite 813714213319114 rešava i sve domaće poslove. Znači, sve što treba u vezi vašeg doma, može da se uradi neka popravka, možda imate problem sa vodovodnim ili kanalizacionim cevima, sa strujom, sa gasom, sa grejnim telima, možda imate prokišnjavanje, možda imate neke druge probleme. Znači, takođe ovaj brojčani niz rešava sve te domaće poslove i pomaže pri bilo kojim kućnim problemima. Dakle, koristite ovaj brojčani niz za sve ono što je vezano za vaš dom. Ono što ja koristim uvek u svakom upravljanju, to je brojčani niz za 100% rešenje i to je 918-197-185. Ja vam preporučujem ono što sam sama prošla na ovom putu. Znate, kad prodajete nekretninu pa hoćete da kupite u novogradnji, pa onda to uradite za sebe, za decu, za roditelje, onda prolazite neki put i stičete neko iskustvo. E sad, koje je moje iskustvo bilo?
Ja sam tek pre neki dan shvatila da sam ja pustila da oglas pišu drugi, koji ne znaju da pišu oglas. Znači, oglas za prodaju svoje nekretnine napišite iz srca toplo i saosećajno. Dajte to nekome da uradi ko to zna, ko zna da piše. Zamolite nekoga, ako znate nekog kopirajtera, da vam to uradi. Jer pisana reč unosi emociju, unosi vašu iskrenu želju da i onaj ko dođe u vaš dom da bude srećan, da bude blagosloveno njemu u tom domu. Ali nađite prave reči iz kolektivno svesno kako ćete to predstaviti. Dakle, nemojte puštati da oglas za prodaju vaših nekretnina pišu agenti za nekretnine ili da piše neko ko je u tome potpuno neuk. Pa onda recimo završi oglas za neku nekretninu koja je dobra, vredi pogledati. Znači, kao da to ništa ne vredi, pa sad eto, ajde ti slučajni prolazniče, dođi pa pogledaj tu nekretninu. Znači, tako se ne piše. Ja često gledam, recimo, te oglase za nekretnine i čudom se čudim kako je moguće da narod baš toliko ne zna da opiše ono što prodaje. Jer vi bilo šta što hoćete da prodate po nekoj validnoj, dobroj ceni, vi trebate to da znate rečima da predstavite. Znači, to vam toplo preporučujem da uradite. Ja sam neki dan radila jedan oglas, jer sam zamoljena da ga uradim. Znate, nije to ništa ni za 5 minuta, ni za 2 minuta. Mislim, potrebno je sigurno jedno 2 sata da se dobro razmisli o svakoj reči i da vi možete da napišete recimo 1500 do 3000 karaktera i da to predstavite na pravi način. Da onaj koji to pročita ima želju da kupi vaš stan. Znači, ja vam preporučujem da držite stalno u svesti da ste svoju nekretninu već prodali i da vam je u rukama željeni novac ili da je novac već na vašem računu. Preporučujem da svoj dom držite u sferi sreće. Znate, u sferi sreće belo-srebrna sfera i unutra brojčani niz 2-8, razmak 7, razmak 7-4-1. 2-8 je zabrana smrti, 7 je postojanost u tome i 7-4-1 je večna radost i blagostanje. I onda punite prostor srećom i da baš takav dom predate sledećem vlasniku. Poželite budućem vlasniku večno srećan život u zdravlju i obilju. Vi već znate da se svaka vaša misao materializuje, a naročito misli opšteg dobra kroz tehnologije doktora Grabovoja. Zahvalite Bogu na već prodatoj nekretnini i kada već držite to u svesti, izgovarate, budite u stanju radosti. Radujte se da ste vi već prodali svoju nekretninu, a taj drugi koji je ušao u vašu nekretninu da ulazi u polje sreće i radosti koje ste vi za njega u informativnom polju ostavili. Znači, svaki dan tu sferu sreće držite. Ceo vaš dom neka bude u toj sferi sreće. Možete sferu sreće da postavite u svaku prostoriju. Radite onako kako vam dođe, onako kako vi u stvari osjećate u dubini svoje duše. I hajdete sada da svi lepo zajedno uradimo, znači prodaju nekretnina i svako ko ima neki problem i hoće da reši, ima poslove oko svog doma, dakle da uradimo za sve, pa i lično za nas. Znači, gledat ćemo u brojčani niz 813714213319114, možemo minut, dva, isto tako posle gledajte u brojčani niz za 100% rešenje. 918197185. Kada ovo radite, radite iz stanja radosti na način koji sam već opisala. I upravljamo sada, znači da svi imaju uspeh, kogod prodaje svoju nekretninu po željenoj ceni da proda brzo, da proda lako, da se ne muči i jednostavno uživajte u tom procesu dok teče prodaja vaše nekretnine. Neka će to biti možda par dana, neka će biti mesec dana,
možda nekad i duže, ali ako budete upravljali, vi ćete to rešiti u ekspresno brzom roku. Nećete trebati da se mučite ni 6 meseci, ni godinu dana. Ja sam jednu svoju nekretninu prodavala 6 meseci. Tek posle sam shvatila zbog čega je to tako. Nisam učestvovala u procesu prodaje. Dala sam mom sinu da se tim bavi. Oglas je bio bez veze napisan. Još bezveznije su predstavljali tamo kad su odlazili agenti i tako dalje. Nisam imala vremena da se tim bavim. A onda sam shvatila posle prodaje, kad se prodalo posle 6 meseci, da sam ja lično odlazila tamo, da sam punila taj prostor sa sferom sreće, da sam sama napisala oglas. To bi bilo prodato ne za 6 meseci, nego za 6 dana. Zato što je bila i dobra pozicija i dobra lokacija i sve, ali prosto ako neko ne napiše dobar oglas, ne zna znači da sarađuje sa agentima ili ne zna da predstavi nekretninu uživo kada kupac dođe, onda to sve nekako odlaže kupovinu. Znači, upravljajte sa svim tehnologijama koje znate. Evo, ja sam vam nešto od toga rekla i ono što sam ja lično prošla, a isto tako u poslednje vreme sve što radim bukvalno se rešava u par dana. Znači, ne više 6 meseci, nego bukvalno u par dana. Znači, i kada radim za sebe, i kada treba nekom da pomognem, isto se sve rešava za par dana, ali treba da se upravlja i da se radi. Ako se to pusti onako ad hoc da se dešava samo od sebe, onda već znate kolektivna svest pritiska sa svih strana i sve se to onda odugovlači, odugovlači, odugovlači i nikad kraja, a vama recimo novac treba da biste kupili nešto drugo što ste već planirali ili možda već kaparisali. I hajdite, sad ćemo raditi 2 minuta, evo prvu, sa prvim brojčanim nizom. Gledate brojčani niz ceo odjednom, ako možete, ili gledate cifru po cifru sa leve strane u desno ili sa desne strane u levo, možete gledati od sredine. Isto važi za ovaj brojčani niz za 100% rešenje. Bitno je da ovo radimo iz stanja radosti. Upravljamo sada.
Što se tiče drugih obuka, strukturizacija svesti traje 22 meseca, to su 22 seminara. Ukoliko želite da izađete na put samo pozitivni događaj, da živite u zdravlju, skladu, ljubavi, miru sa sobom i celim svetom, onda je ova obuka za vas i ova obuka nije naporna. To vam je dva puta nedeljno po 2 sata. Jedno ide seminar, a ponedeljkom je seminar, a sredom ide praksa. I radite u svom tempu kako vi želite. Druga je preporuda, ovo je obuka od 12 meseci, tu dobijate knjige u vrednosti od 500 eura i sami birate šta želite da učite. Hoćete da učite samo ciljeve, samo o duši, samo o ljubavi, samo o zdravlju. Izaberete paket koji želite i radite po svom tempu, kada vi možete, kada vi želite. Znači, linkovi za ove dve obuke su ispod klipa. Prijavite se na +3 816 072 5 2 9 2 9. I obuka za predavače i oni koji žele da unaprede svoj život veoma brzo. Dakle, ovu obuku radimo uživo i ova obuka je zaista ono što menja vam svest, ali totalno već posle prvog meseca. I vi zaista želite samo to da radite. I vama se otvara put. Za sve što želite, vama se otvara put. Oni koji ne umeju da naprave svoj prihodovni plan posle ove obuke i ne znaju kuda bi krenuli, u kom pravcu, tu sam ja da pomognem, da vidimo zajednički jasnoviđenjem, da dobijete tačne smernice, ne samo ove jasnoviđenjem, nego poslovne smernice. Uradi ovo, imaš korak taj, taj, taj i dobit ćeš to, to i to. Dakle, ovo je obuka koja po meni je nešto što vam menja život iz korena, naravno u pravcu samo željenih dešavanja. Tako da, ukoliko želite novu profesiju, ukoliko želite da se posvetite sebi, Bogu, rezultatima 100%, ma šta da je to, možda na ličnom nivou, možda radite za decu, možda za unuke, i za ceo svet, sve ćemo postići, jer prosto svaka božanska tehnologija vodi ka rezultatima 100%, to jasno piše u delima Grbovoja. Link je ovde, a takođe ga imate ispod ovoga klipa. Želim vam da vaše telo bude zdravo, vaša duša čista i vaša svest božanska. S ljubavlju vam je govorila Svetlana Novak iz Beograda. Za sve što vas interesuje, knjige, seminare, pozovite na +3 816 072 5 2 9 2 9, idite na naš sajt www.večnamladost148.99.99.com, pogledajte šta ima, ima dosta materijala, novi materijal će se isto kačiti vrlo brzo. Zašto će se kačiti? Pa zato što nam je gotov novi sajt, na novom sajtu ćemo imati shop, tako plaćanje karticama, sad je to u periodu testiranja, znači sa bankom, i eto, onda će biti mnogo lakše i lakše ćete se snalaziti na tom sajtu. Imaće tu puno, puno novina, ali o tom potom, i potrudit ću se da u nekom narednom periodu napravim jednu trajnu platformu ili da zakupim platformu, gledam sada i ispitujem koje su to najbolje platforme, gde će oni koji su prošli bar jednu obuku moći uvek da pristupe i da dobiju pomoć od upravljača, ima nas puno. Znači, uvek kad se neko javi da mu treba pomoć u nekoj sferi života, nas mnogo istog trena odgovara i krećemo da upravljamo za tog čoveka. Da se reši taj problem i taj problem se rešava. Dakle, hajdete, molim vas, da nas bude što više u upravljanju, da naravno i drugi da osnuju iste takve velike grupe upravljača. Bitno nam je, ja često kažem, da u svakom gradu bude bar po 100 takvih grupa. Pa hajde neka krenemo sa jednom iz početka. Jer znate, kad krećete na najduži put, krećete prvim korakom. I da radimo svi, da pomažemo jedni drugima i da širimo tu ljubav do nastanka večnih gradova, večnih mesta. Prvo će to biti manja mesta, pa će prerasti u gradove. Znači, ja tačno vidim kako će to biti i bit će prelepo. I zbog toga se već radujem. Poljubac svima. Budite večni, budite srećni, osmehnuti sebi, životu
i jedinom Bogu. Jer kad smo mi srećni, Bog je još srećniji.